Evo nas u studiju. U nastavku pričamo o izložbi koja se u 12 sati otvara u logoru na Crvenom krstu. Ja moram da pročitam kako se zove. Internirci Niško-koncentracionog logora u nacističkim logorima Evrope. Sa mnom u studiju kao autor izložbe Nebojša Ozimić. Nebojša, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Jeste spremni za izložbu? Kažete, do dva noća se spremali i Lickom. Naravno da jesmo. Naravno, u oči svake izložbe se vrši onaj fini glanc. Mi smo to radili jutros, tako da sam ovog puta ovde umjesto koleginice Ivana Grudan Milintijević. Dobrodošli ste u svakom slučaju. Jer kako to izgleda? Jer ste zadovoljni kako izgleda? Pa mi mislimo da najbolje izgleda. A kako izgleda vidjet ćemo u 12 sati. Šta Nišlije mogu da vide tamo? Šta ćete sve biti prikazano? Znači, mi smo radili zapravo na dve sobe. Ovo je zapravo završna priča formiranja stalne postavke u logoru na Crvenom krstu. Zapravo, ove dve sobe koje otvaramo su i kompletiranje cele priče. Jedna je memorialna soba gde će se vidjeti imena svih žrtava logora na Crvenom krstu. Druga je upravo posvećena logorašima koji su internirani u druge evropske logore. Malo je poznato, recimo, da su iz Niškog logora ljudi internirani ne samo u Mauthausen, Auschwitz, Dachau, kao što je inače poznato u logore smrti, Norvešku, tu je bio čitav sistem logora, već i u Francusku, već i u Bugarsku, već i u Grčku, tamo gde je Nemcima bilo potrebno. Tu će moći, naravno, u samoj izložbi će ljudi moći da vide mnoštvo fotografija i predmeta do kojih smo došli, a i dokumenata, upoznaće se s čitavim tim sistemom internacije, šta je to podrazumevalo. Zapravo, to je bio put bez povratka. Ko je krenuo, ko je interniran iz jednog logora, bilo gde, nije bilo teorije da se vrati živ. Nije se više vratio, jel? Naravno, mnogi su imali sreće i vratili su se. I zahvaljujući tim ljudima koji su se vratili, pa kasnije nekad i davali izjave kako im je bilo. Mi smo danas u situaciji da rekonstruišemo događaje. Ne bi bilo teško prikupiti sve te informacije? Kažete, dokumenta imate, pa imate... Kako ste do njih dolazili? Je li teško danas koliko je prošlo? Ono što je dobro, to je da je Narodni muzej kontinuirano od tamo neke 55. godine radio na prikupljanju izjava preživelih logoraša, pa između ostalog i preživelih interniraca. Naravno, iz našeg logora je najviše bilo u norveškim logorima, iz čega je kasnije proisteklo ono jugoslovensko-norveško društvo, prijateljstvo. I zahvaljujući tom nekom kontinuiranom radu, mi danas imamo oko 40 tomova tih nekih izjava logoraša, na osnovu čega možemo da... 40? Tomova, da. Na osnovu čega možemo da prilično verno sklopimo sliku šta se događalo sa njima u logorima u kojima su bili. Šta kažu dokumenti? Šta se dešavalo? Pa recimo, najsuroviji uslovi su bili, što je negde i normalno, u Norveškoj. To jesu bili logori smrti. Međutim, ništa manje nije bilo strašno u Auschwitzu. Imamo izjave, moći će naši posetioci da vide i izjave tih preživelih logoraša, citate iz nekih njihovih izjava, jednostavno koji su dovoljno ilustrativni da prikažu stanje kako su ti ljudi doživjeli ili proživjeli neke scene. Recimo, ima jedna scena gde u norveškom logoru čovek koji dugo ništa nije jeo, ušunja se u kuhinju, ukrade jedan krompir da bi ga pojao, tu ga Nemci uhvate i ubiju. Zbog jednog krompira? Naravno. Znači, bilo je svakakvih tih situacija. Čim se radi o logoru, radi se o jednoj neljudskoj situaciji. Da. Pa na samim tim su i činovi takvi. Kažete, ima i predmeta? Naravno. Veliki broj predmeta pripada ljudima koji su se vratili, uspeli da se vrati iz internacije, i to je u suštini čitavo bogatstvo Narodnog muzeja.
bilo kog, pa i našeg, predmeti. Predmeti su od velike važnosti, jer ti ljudi nastavljaju da žive i posle svoje fizičke smrti kroz te predmete. Baš kroz te predmete. Šta ima od predmeta? Pa to ćete morati da dođete. Ajde nešto, da zaintrigiramo ljude. Recimo imamo deo Burgije koja je korišćena pri, koju su logoraši koristili pri radu u kamenolomu u Norveškoj. Ili imamo naravno mnoštvo tih ličnih predmeta, kaputa, kašika. Ono što smatramo za nešto što je baš onako neuobičajeno, to je čitava jedna harmonika se nekako uspela da prošvercuje. Vlasnik harmonike je to dono iz Norveške, ljubomorno čuvao i kasnije poklonio Narodnom muzeju. Je li bilo teško prikupiti? Koliko ste dugo skupljali sve te? Pazite, to opet kažem, to je nešto što se radi kontinuirano. Dakle, to ne radi jedan istoričar, već to rade generacije istoričara i naravno... Ali evo, kad dođete, rešite da napravite izložbu, je li teško onda odrediti šta će sve da uđe u nju, šta je važno, šta je manje važno? Postoji ta neodluka šta pre staviti, jer ne može sve da bude izloženo. Zato i pitam, je li bilo teško onako formirati? Upravo tu je sada ono kao, dobro, a šta je manje izlagano, ajde da vidimo i tako dalje. Prosto postoji potreba da naši posetioci vide ono što će najtačnije ilustrovati duh svih tih situacija koje su logoraši bili u prilici da prođu. Niste jedini, rekli smo, kao autor ste izložbe, sa vama radi Ivana Gruden Milentijević. Kako je te saradnje kad dva autora onako dođu? Pa vidite, stica je okolnosti da je prva izložba Ivane Gruden Milentijević bila rad na prvoj fazi, odnosno prizemlju logorske zgrade. Tu je i vaš kolega Nenad Petrović vizualno to lepo smislio, tako da smo mi tada kao trojka započeli taj ovaj proces i mi ga sada, i ona i ja, završavamo. Samim tim što smo kolege u tom poslu već eto poprilično, znači da smo jedan prilično ugledan tandem gde svako zna svoj deo posla i radi se, tako da sa nemalo setom sada kažem da nakon 5 godina kontinuiranog rada završavamo kompletnu stalnu postavku u logoru. Taj deo naše priče se završava, otvara se neverovatno, svaki kraj je neki novi početak. Početak nečeg drugog, smislit ćete vi nešto isto tako zanimljivo, ja uopšte ne sumnjam u to. U 12 sati šta će se dešavati u logoru, kako ste to smislili? Otvaranje izložbe. Dobro, će neko nešto da kaže? Naravno, pozvani su i gosti, hoće da dođe. Sve se to vidi na licu mesta, pa jako bih vam sada rekao... Nećete ništa da mi otkrije. Jako bih vam sada rekao, pa da li bi naši gosti došli? Došli bi sigurno. Sigurno. Vole Nišlije da... Šta posla sa izložbom? Danas je otvaranje. Izložba postaje sastavni deo stalne postavke. Dakle, neće ići u druge gradove kao što je uobičajeno, već je njena zapravo i namena i svrha bila da se da se sa njom zatvori ta stalna postavka. Kažem, u mnogo srećnija vremena stalne postavke su se radile mnogo teže. Recimo, došli smo do podataka, 67. godine je na logoru rađena prva faza postavke prizemlje, pa 69. druga, sa ogromnim finansijskim sredstvima. Tako da kada smo negde pokušali da vidimo koliko smo mi to novca potrošili, vremena i svega ostalog, na sve to daleko manje. Daleko manje i... A jeste li zadovoljni? Kažete, 5 godina je trebalo da sredite logor onako kako mislite da treba da izgleda i da prikaže sve ono što se dešavalo tih godina u Nišu i sa Nišlijama koji su bili zatvoreni. Jeste zadovoljni kako to sve izgleda? Znate kako, ja lično sam prezadovoljan upravo zbog toga
što smo 2013. odnosno 2012. godine bili u prilici da skinemo postavku koja je tu stajala sa manjim izmenama od 67. godine. Dakle, nešto što je vreme pregazilo. I što je viđeno već ko zna koliko puta. I što smo onda to nešto, taj sadržaj i tu priču, sada već bili u situaciji da prilagodimo i stranim turistima i posetiocima i naravno osnovnoj i srednjoškolskoj omladini. Drugačije je to sada, to sad imamo jednu dobru komunikaciju sa posetiocima i ja zaista očekujem da logor, memorialni kompleks 12. februar nastavi sa tim nekim trendom povećanja poseta, kao što od 2012. sticajem okolnosti i ima. To sam htjela da vas pitam, da dolaze ljudi? Da, mi smo, čisto ilustraciji radi, 2011. godine je kroz logor prošlo oko 4.500 ljudi. Kada smo uradili stalnu postavku 2013. prošle 12.000 ljudi, prošle godine 21.000. To je ogromno, duplo. Ove godine ja mislim da ćemo doći do cifre od 25. Znači, memorialni kompleks 12. februar ima taj kontinuirani rast poseta. Ma dobro, to sve duplirano. Iz godine u godinu se duplira. Da, upravo na logoru se napravila ta jedna fina energija mladih istraživača, mladih ljudi koji imaju ideju kako da urade stvari. Prosto na rukovodstvu muzeja je uvek bilo samo da to proprati. I eto, rezultat. Dolaze stranci? Šta kažu stranci kad dođu? Pa sada je već skoro 70% posetilaca iz drugih zemalja. Ono što je karakteristično, pa je recimo da je velika poseta Holanđana, Čeha, Poljaka, Nemaca, Amerikanaca i da zapravo logor postaje mesto u kome ljudi doživljavaju katarzu. Oni koji dolaze u Niš, naročito se to odnosi na zapadnoevropske zemlje, dolaze već sa nekakvom oni već dolaze sa jednom formiranom pričom o narodu u koji dolaze. I kada prođu kroz logor, ne malo puta se vide suze u njihovim očima pri izlasku i sasvim je onda drugi razgovor sa tim ljudima koji izlaze u odnosu na onaj koji smo imali kada su ulaze. Kada dolaze. Prosto, ljudi, mnogo puta sam čuo tu misao, pa eto i ja je ponavljam. Oni koji su patili kroz logore ne mogu da čine zločine, ne mogu da čine ružne stvari. Da. To je neka poenta koju sami ljudi shvate kada prođu i kada vide i kada dožive ono što smo im mi tu prezentovali. Naši Nišlije, ali dolaze Nišlije. Nekako mi je... Dobro, Nišlije u suštini... 12. februara pa 12. Računaju da logor neće da im pobegne. Da, da, da. Kao ni Ćele Kula, kao ni Medijana, tako da... I mi najmanje znamo o našim spomenicima, ili da? Dobro. Treteru. Interesuju se Nišlije. Naravno, mi imamo odličnu saradnju sa studentskom omladinom, sa srednjoškolskom omladinom. Mnogo je kreativnih, mladih ljudi koji žele da imaju neki svoj program u kompleksu. Tako da smo mnogo izložba fotografija koje su inspirisane logorskom tematikom ili dokumentarnih filmova. Mnogo toga je nastalo na logoru i dalje logor će ostati mesto gde će se ti mladi ljudi koji žele da to rade skupljati, razmenjivati iskustvo i tako dalje. Sada već kroz radionice koje će raditi koleginica Ivana Gruden Milentijević i opet će nastaviti da se priča i da se o logoru. I da se nešto dešava tamo, kad god se nešto dešava. I da on bude inspiracija za mlađe ljude. Ja kad sam bila đače, ajde da ne kažem prekoliko, nas su vodili logor na Crvenom krstu, Ćele Kula, sad dolaze škole, Niški.
kada ste vi bili đaka, posebno kada sam ja bio đak. U naše vreme. Bila je obaveza da se nosi. Da. Znači, ne da se ide na ekskurziju tu, već bila je obaveza da se ide na logor. Između ostalog logor i ćele kula i tako dalje, ali to više ne postoji kao obaveza. Ili ako postoji, onda to ljudi, odnosno škole, ne praktikuju. Recimo, ranije, za 12. februar, škola je morala da dođe na... Da, sada vidim da toga nema. Nadam se da će da se to promeni. Prosto smatram da u vremenu kada se svi u svetu lome da dokažu da su nekada bili antifašisti, da narod koji je iznedrio dva antifašistička pokreta, koga su satrli s tim masovnim streljanjima i tako dalje, ima i takako mnogo prava i obaveze da čuva tu svoju tradiciju. Prosto, šta ćemo da čuvamo ako to ne čuvamo? Jeste. Ajde da ponovimo 12 sati danas, logor na Crvenom krstu. Da, i ako pada kiša, i ako ne pada kiša, mi ćemo otvoriti izložbu. Izložba će svakako biti otvorena na naše veselje. Internirci, kako se zove izložba? Ja samo moram da samo još jednom podvučem da smo mi ovu izložbu realizovali sredstvima Ministarstva za kulturu i informisanje iz tog projekta Internirci Niškog koncentracionog logora u nacističkim logorima Evrope. To je kompletan naslov te naše izložbe, čiji smo koautori Ivana Grudo-Milentijević i ja. I puno zanimljivih stvari tamo može da se vidi. Hvala vam puno što ste bili sa nama ovog jutra. Vidimo se u 12 u logoru. Hvala lepo, vidimo se. Idemo na drugi blok reklama, pa se brzo vraćamo i delimo neke nagrade.